Da li ste znali da je Hamsa broj 5 na arapskom? Znači da je wahed, itnin, talata, arba, Hamsa. Zašto to govorim? Zato što sam greškom sve vreme, pričat ću sad o poznatom rezidencijalnom kompleksu Florenca Hamsin, govorila sam Florenca Kašmin. Da, ja sam to videla KH i mene je to podsjetilo na Kašmin i ja sam govorila Florenca Kašmin. Umesto Florenca Hamsin. Dakle, puštam video, evo nas u čuvenom rezidencijalnom kompleksu Florenca Hamsin, koji će zablistati u punom sjaju do kraja ove godine. Još malo je tu prašine, cigala, kablova, ali moj omiljeni deo je trenutak kad od betona i kablova dobijemo sveže okrečen stan, kupatilo sa pločicama koje blistaju i WC šolju koja čeka svog prvog vlasnika. Ukoliko nas pratite već neko vreme, znate da prvi deo ovog kompleksa već radi punom parom, ali takođe i drugi deo kompleksa je gotovo spreman. Bazeni spremni, fasada okrečena, kamere za nadzor postavljene i rade, recepcija spremna da vas dočeka. Dakle, radni deo već funkcioniše. Hvala vam na velikom interesovanju za nekretnine u Hurgadi. Broj pratilaca se svakodnevno povećava. Ja sam svakodnevno u komunikaciji sa mnogima od vas. A sada jedna važna vest. Ostalo je svega par garsonjera po cijeni od 25.000 evra. A imamo i veće jedinice, naravno, za one koji vole malo više prostora. Dobrodošli u Florenca Hamsin.